Kvasac Vrenje. Sve brzo, lako i jako. Kvasac Vrenje. Snaga testa. Vina sa snagom Štrepčeve krvi. Vinarija Čoka. Sa netaknutog planinskog izvora. Zlatibor voda. Voda koja diše. Što je to bar? Jeste, stvarno je dobar. Samo vremenom se navikneš. Mac Cracker. Oba na slovu. Moj prijatelj. Sulfare. Bioaktivni šampon za zdravu kosu bez peruti. Zdravlje Leskovac. Vaš je život zdravi stiglo. Uživaj u sladoledu i pronađi svog Pokemona. Sa netaknutog planinskog izvora. Zlatibor voda. Voda koja diše. Kada bi dobili neki novi šporet, neki A klase. A šta je to A klasa? To je kada je šporet izuzetno pametan i štedi energiju. Kao novi frižider. On je pametniji od šporeta. Za naš šporet on je Einstein, ali vidi koliko je račun za struju manji. Ko ne plati na mostu, plati na čupriji. Ili to Einstein rekao?